Slike Vukovara posle pada slike su naše budućnosti. Slika prva. Prilaz gradu je ulica oko 2 km dugačka, u kojoj nijednu kuću ne vredi popravljati. A od nekada lepog i senovitog drvoreda ostalo je rascepano drvo za loženje. Ulicom ide ogroman tenk, iz čije kupole dopola viri vojno lice. Na glavi ima ronilačku masku i disaljku. Malo kasnije prolazi oklopni transporter, iznad koga se veselo vije veliki ružičasti balon u obliku zeca. Pre dolaska, izveštač vremena je na autobuskoj stanici u tovarniku zapisao natpis na zidu. I'm not in this world. Nisam od ovoga sveta. Ko je mogao da pretpostavi šta će da se desi? Niko nije, niko. Naravno ne mi, deca koje su odrasle u predivnoj SFRJ, koje baš nisu ni znala za Goli otok i slične stvari, ili su možda znala, ali baš nas briga. Mi smo samo znali da možemo svako leto da odemo u London, Pariz, gde god nam padne na pamet, dovoljno je da mesec dana radimo preko omladinske zadruge, imat ćemo love za tako nešto. Znači, ja sam 88. godine počela da radim za Radio Beograd, mene je zanimala kultura. Ja sam zamišljala da ću ja tako da srećem pisce, da se družim sa slikarima, da... Znaš, to je bilo nešto. Odjednom dođe neka osma sednica, pa odjednom dođe nešto kao jednopartijski pluralizam, pa odjednom stranke, što je bilo isto jako uzbudljivo i zanimljivo, i odjednom rat. Zapravo niko od nas, sad kad pričamo o Dejanu, meni, pokojnom Urošu Komlenoviću, Zoranu B. Nikoliću, i sad sigurno će nekoga zaboraviti od tih ljudi koji su došli u vreme kao mladi novinari. Niko od nas zapravo nije očekivao da ćemo mi biti ratni reporteri ili da ćemo se baviti ratom. I nekako sam shvatila da ja u Americi mogu da ostanem, to sve može da bude divno i krasno, ali ako zaista želim da se okušam u novinarskom poslu, ovo je mesto gde treba da budem. Ali nekako tu ima mnogo ratnih priča i ja sam u jednom trenutku stekla utisak da ja nikada neću biti dobra novinarka dok ne steknem i to iskustvo koje su oni stekli silom prilika, jer su radili kao novinari o zemlji koja je počela da se raspada i našla se u ratu koji je bio jako krvav. Ja se sećam i te kolone koje je išla za Vukovar. Ja sam žela na Novom Beogradu, pa sam išla da gledam tu kolonu. I danas se jako puno pominje ta kolona, ona i u filmovima, i ljudi koji mašu tim momcima koji odlaze, koji su mobilisani za Vukovar. I tačno, bilo je tu dosta ljudi koji su izašli da ih bodre, a bilo je i nas koji smo plakali. Kada bi nas pitali u vremenu, evo, samo to najbolje mogu da kažem, kako to izgleda kod nas, ja sam rekao, ili to smo se mi često šalili, znači Skupština Srbije je dječji vrtić u odnosu na naše unutrašnje rasprave. Dakle, bilo je to, kad gledamo politički, dosta heterogeno. Imali smo, dakle, od ljevice, centra, pa i neke umjerene desnice, ajde tako kažemo, desni centar. Međutim, šta je bilo važno, šta nas je držalo? Dakle, mi smo prije svega bili protiv rata, svi. A sećam se i vesti, recimo, mislim da je Kragujevac bio, u Kragujevcu su stavljali na drveće one letke sa imenima ljudi koji su pobegli, koji su dezertirali. Znači, bilo je ogromno dezerterstvo. Kada su krenule te mobilizacije, i onda u jednom trenutku u mom stanu, inače moj otac je bio vojno lice i to je vojna zgrada, ali moji roditelji nisu tada bili tu, leto je bilo. Osmoro, mislim, meni nepoznatih muškaraca je spavalo, svi su se krili, znači sve se spavalo po tuđim kućama. Ljudi jednostavno nisu razumeli zašto bi trebali da idu u neki rat. Slagali smo se oko toga da Srbija treba da bude jedna demokratska država, parlamentarna, sa vladavinom prava, ali to je bila daleka budućnost. Svi moji kontakti sa ratovima u bivšoj Jugoslaviji su bili za strane novine najčešće, magazine, televizije sam bežala koliko god sam mogla, ali se i to nekad desilo. Ja, to je bilo mnogo, ono, malte ne kao da sam na žurku pošla, otprilike tako je izgledalo. Jednog dana je, ne znam uopšte iz kog razloga, pojavio novinar koji je tada bio dopisnik UPI-a, sada danas nepostojeće američke agencije, Jonathan,
koji je trebalo da se nađe sa, ja mislim sa Stašom, ne sećam se, ali sa nekim, Stašom Marinkovićem, sa nekim starijim novinarom, da malo popriča jel, o svemu, pa se izgubio kako je ona zgrada borbe onakva kakva jeste, a ja sam izašla iz moje redakcije i imala sam neku majicu, kao i sad što nosim sve ove majice, kada imam 15 godina sa bendovima i sa stripađijama i tako dalje, i mi smo se preko majice prepoznali. Ti slušaš taj bend, da, ja slušam taj bend, ja znaš da je ovaj, i počeli da ćaskamo. U svakom slučaju, on mi se javio posle, recimo, 2-3 dana, jer je hteo da ide baš u Knin. To je bilo pre čuvenih barikada i svega ostalog, ali se šuškalo da će se nešto dogoditi. Ja se sećam te truleži u Vukovaru u januaru 92. godine. Mislim, ti osjećaš to, ono, osjećaš, mislim, užasno. Ja bih stvarno volela da, recimo, ljudi ovu knjigu Dejanovu, jer on, na primjer, ima fantastične reportaže iz Vukovara i to kako on opisuje. A pazi, on odlazi u Vukovar, on nema ni 30 godina tada. On se pre toga bavi stripom. Ja sećam jednog našeg zajedničkog odlaska u Vukovar, koji u tom trenutku još uvek nije bio potpuno izolovan. Mi smo proveli tih 2 sata u kolima, svađajući se oko toga koju ćemo muziku da slušamo. Dakle, ne šta nas čeka i šta će biti, jer smo znali da nemamo pojma šta nas čeka. I mislim da je to nam, ne samo njemu, meni i ostalima, nego svim tim mlađim, da kažem, novinarima, da nam je to davalo tu, pa možda čak i nepristojnu hrabrost. On odlazi tamo, ono, iz jednog to, udobnog Beograda, iz jednog udobnog života, i ti njegovi opisi Vukovara, kao jedna psihodelija, neverovatna, ali to nije film, to nije ono da si uzeo neku lošu drogu pa ti se priviđa. To je nešto što je tačno. Da nije se pravio, ja znam da je to M64 kroz 2 puška koja će da ne znam šta radi. Ne, to ga nije zanimalo i nije se time bavio. Ali je, s druge strane, ga je zanimalo da li cokule koje nosi taj skoro mobilisani vojnik, da li su one, da li ga žuljaju, da li, ne znam, je stavio 3 savijene politike da mu ne bi voda prodirala kroz te cokule. Jedna od priča koje nikada nisam napisao je priča o Mariji, čije sam puno ime zaboravio. Nju smo upoznali kada nas je komandant dobrovoljačkog odreda koga smo intervjuisali odveo do kuće u kojoj je odsedao, da nam dokaže da ne mrzi Hrvate. Tamo smo zatekli Mariju, bledu tamnokosu ženu od 20 i nešto godina, njenog nepokretnog oca i hendikepiranog brata. Majku je ubila granata. Komandant je objasnio da ih je zaštitio od svojih saboraca, jer su dobri ljudi, iako su Hrvati. Ona je uglavnom ćutala, pognute glave, i na njegov podsticaj potvrđivala sve što je govorio. Bilo je očigledno da je na smrt uplašena. Kao što smo pričali o Borkinom kolumnizmu, Centra za kulturnu dekontaminaciju ne bi bilo bez novinara. To je institucija koja nastaje iz novine, iz analognog vremena, iz pisače mašine, pre kompjutera. Ali ne bi je bilo ni bez jednog od osnivača centra, Stojana Cerovića, ne bi je bilo bez mnogih ljudi koji su radili u nezavisnim medijima, a neki od njih koristili centar kao studio, Vin Gordane Suše i drugi. Ne bi je bilo bez Nadežde Gače i mnogih, mnogih drugih, jer ako krenemo da ih nabramo, onda smo u ozbiljnom problemu. Ali ono što nije problem, to je da se odgovori na pitanje na koji način je tema heroja i izdajnika u novinarstvu na jedan važan način, možda ponajpre razumljiva kroz delovanje Dejana Anastasijevića. On dolazi iz žanra i pisao je o žanru koji, za razliku od antropologa, sociologa, politikologa i drugih ljudi koji se bave kulturnim fenomenima, razume pitanje herojstva, pre svega herojstva, ali i izdajništva ili neobičnih heroja, a to je strip. Moguće je misliti o tezi o herojima i izdajnicima, gde izdajnici postaju heroji upravo u kontekstu razlaganja onoga što pod herojstvom mislimo i što ono zaista jeste, a to se dešava u stripu od 70-ih nadalje, možda na najozbiljniji način. Zato ima puno razloga da mislimo o Denu koji je iza života već izgledao kao junak.
sasvim specifičnog senzibiliteta, na neki način pričajući o svim onim novinarima ili kolumnistima koji su činili ovo mesto i čine ga i dalje na drugi način, u prelazu sa analognog na digitalno, Dejan je sigurno figura koja može tu stvar da objasni ne samo svojim delovanjem i pisanjem, nego onim kakav je bio i onim što je nama ostavio. Dejan je meni donao strip, donao mi je na fleščici jedan strip, ali nije strip ono kao što, mislim, čitam Alana Ford i Mickey Mouse, nego mi je donao jedan grafički serijal, novi iz 2013. godine, i rekao je kao, hajde ovaj pročiti, pa sledeći put kad idemo na kafu pričamo o tome, i meni je onda, kad sam čitala taj strip, u stvari kliknulo kako sve one replike koje su u oblačićima na jako dobar, konkretan i sažet način, ono što novinari kažu u glavu, vam ukažu na neke stvari i vi posle gledate sliku i meni je to mnogo pomoglo da skratim, da konkretizujem, da pišem bolje lidove, da smišljam bolje naslove. Koji Dejan i ja smo se upoznali na jednoj žurci. Sad samo već godinama ne mogu setim kod koga je bila žurka i proveli smo celo večer pričajući o jednom stripu Lave Drokice za koje tada možda, ja bih rekla, ne bi išao 10 ljudi u celoj Jugoslaviji znalo, neki američki underground strip. Dejan je bio izuzetno obrazovan čovjek, jedan erudita koji što ljudi malo znaju, recimo, jako je dobro pamtio stihove. I onda on tako dođe pa onda nekad recitira neke dječije pjesmice, onda recimo Branu Crnčevića, Matiju Bećkovića, jako mnogo je stihova znao i bio užasno duhovit. I u toj nezlobivoj njegovoj ironiji, on je bio ironičan i prema sagovorniku, ali i prema samom sebi. Djelovalo je da on nikad sebe ozbiljno ne shvata. Reference koje je koristio možda nije svako razumeo, ali su bile dovoljno jasno napisane da je moglo da se razume šta hoće time da kaže i na šta hoće da nas uputi. On je uvek bio od onih ljudi koji stoje u ćošku. Nikada on nije bio taj koji je ono sad, jeli, ulazio pa bio ono centralna figura. On je uvek bio taj koji je u ćošku, a onda odeš kod njega i onda taj ćošak postane centar. Ja, kada sam prvi put uopšte došla u redakciju Vremena, mi smo tada bili na Trgu Republike i tu je postavilo ono što smo mi zvali kafana, odnosno kafić, i jedan sto je bio rezervisan za redakciju. A ja kada sam ušla, ja uopšte tu nisam shvatila da tu sedi Dejan Anastasijević. I nije uopšte stvar u tome da neko drugačije izgleda kada ga vi vidite na televiziji, kada ga sretnete uživo, nego je to bilo pitanje jednog osjećaja da se nalazite u istom prostoru sa čovekom koji na televiziji zvuči vrlo, vrlo odlučno, ponekad oštro, kritičarski i sve to na mestu, ali vi očekujete da vidite neko ko je malo grublji i onda sretnete Dejana koji je vrlo, vrlo negde pitom i blag i na taj način sa vama razgovara. Svako od meni bliskih kolega koji se bavi ovim poslom ima neku svoju rak ranu, ajde tako da je nazovem. I svakom neko mesto ostane. Dejanu, recimo, Vukovar bio vrlo važan u njegovom i profesionalnom, a i privatnom delu života. Jednom drugom kolegi je Kosovo, moje koleginici Katarini. Mi smo se zajedno radile u francuskoj novinskoj agenciji AFP i mi smo se tako delile. Ja nisam htjela da idem u Bosnu, ona nije htjela da idem u Kosovo i onda smo se djorale, jer prosto imaš neku svoju slabu tačku i ne želiš sebe više da izazivaš time. Ti se navikneš da vidiš i te ruševine i te ljude koji su mrtvi. Onda naučiš i kako da ne gledaš u nešto. Meni su snimatelji i fotoreporteri bili glavni učitelji kada je reč o ratištima. Meni je, recimo, mnogo veća trauma su mi slike, konkretno iz Bosne, srušenih kuća i uništenih dvorišta, ne znam, domaćinstva i tako dalje. Skoro da uopšte ne pamtim tela ili, ne znam, leševa, šta god. Prosto mi je ovo oznaka kraja života, jer više niko nikad neće živjeti u toj kući. Sećam se te jedne situacije
kada mi je bilo i profesionalno jako teško. To je znači leto 98. godine, posle jedne vrlo onako, snažne policijske akcije po Metohiji, sledi i kontra udar UČK. I nađena su tela, mislim, 40 i nešto ljudi u Radonjićkom jezeru. Uglavnom, sad oni su jeli, izvukli ta tela i ide prepoznavanje u Đakovici u jednom hotelu, ovako dole u prizemlju hotela. Pa sad, pošto su ta tela bila dezintegrisana i neprepoznatljiva, onda ide prepoznavanje po predmetima koji su nađeni. I onda imaš te ljude, rođake koji veruju da su njihovi tu, koji sad treba da prepoznaju predmete. E, ta tišina u kojoj oni idu oko tih stolova. I sad ti gledaš, pazi, ja sam radio. Znači, ja nemam sliku. Ja treba nekako da izveštavam o tome, a muka mi je... Hoću da se raspadnem. Kako da preneseš tu tišinu? Pa im gledaš u očima, kad ništa nisu prepoznali, neko olakšanje. Pa im gledaš u očima kad gledaju taj neki rukav ili neku šnalu, bukvalno šnalu za kosu, pa onako se upilje, pa tako njih 50 dođu, pa pilje u tu šnalu. I ja se sećam, smo se mi vraćali iz Đakovice u Prištinu, u kolima, niko reč progovorio. Bila sam u Beogradu, kao i svi što su bili u Beogradu, 10. i 11. jula, jer ćerka Radovana Karadžića, Sonja Karadžić, koja je tada bila zadužena za novinare u Republici Srpskoj, strani i domaći, nikome nije, sem nekolicini ljudi koji su išli sa vojskom. Prosto nismo mogli da uđemo u Bosnu. Kaća, moja koleginica i ja smo sedeli u Šumatovcu od svih mesta, nikad nismo tamo sedeli, ali ovog prilikom jesmo. Tu je bilo dosta novinara iz Politike, Ekspres i tako dalje, koji su se nešto šumili i mi smo shvatili da se nešto dešava. I ja sam krenula da vrtim telefone i nas, neverovatno, ali istinito, Željko Cvijanović mi je izdao dozvolu. Tad bio načelnik Biroa Republike Srpske u Beogradu. I ja sam opet sama krenula tamo. Zvala sam kolegu jednog s kojim sam tek počela da sarađujem, Juliusa, koji je tad radio za Daily Telegraph, da on dođe sa strane Tuzle, odnosno da uđe preko Hrvatske, jer nisam znala dokle ću ja moći da stignem. I mi smo se u stvari našli u sred talasa žena i dece i staraca koji su kroz šume bežali iz Srebrenice. One su samo vrištale da su, ali zaista vrištale. Ja kad vrlo retko koristim tu reč jer mi je taj vrisak u stvari ostao kao vrisak. Mnogo njih nije toliko u takvom je šoku bio i u takvoj, ne znam da je to trauma ili, ali pre bih rekla šok, da prosto nisu znali kako se zove. Jedna mi je recimo stalno govorila Aleksandra. Ja sam se njoj predstavila kolegi Aleksandra i ja sam došla, ja sam Aleksandra i tako dalje. Ta jedna koja se nije predstavila mi je samo pričala, evo ja sam uspela ovo da sačuvam i pokazivala medaljon sa slikom nje i supruga sa venčanjem. Tek recimo dva ili tri dana kasnije su i oni, pošto je bilo i staraca i klinaca, a i mi smo shvatili koliko, šta se sve dogodilo. Danas je taj dan. Oblačim saku i kravatu, što inače činim samo ako se srećem sa aktivnim šefovima država ili vlada, što se ne dešava naročito često. Milošević kao bivši predsjednik ne spada u ovu kategoriju, ali odlučujem da se za ovu priliku ipak uparadim. Inače, pokojni princ Klaus, koji je umeđu vremenu izložen u Kraljevskoj palati u Hagu, nije podnosio kravate. I u znak žalosti Holanđani su odlučili da do njegove sahrane, koja pada utorak, niko ne nosi kravatu. Čini mi se da me u hotelskom lobiju osoblje mrko gleda. I onda je da je on otišao u Hag. Cijela redakcija, u tom trenutku je bila u jednoj sobi gdje je bio televizor, mi smo svi gledali, mi smo stajali jedan na drugove i gledali Dejana, otprilike kao da gledamo neku utakmicu. Na prvi put kada sam čula da će Dejan da svedoči, ja sam bila pozvana, šta ćemo to? I kao, mislim, kao šta sad,
mi smo novinari, mi sve napišemo u našim tekstovima ili u izveštajima. Šta sad kao ima da se ide u neki... To je bila moja prva reakcija. Ono što je Dejanova dilema bila kako će ga to dalje obilježiti kao novinara. Da li će moći da radi, da li će mu ljudi vjerovati, da li će moći da zadrži te neke kontakte. Na neki način to je bila i moja dilema. Dakle, poznaš puno ljudi u Srbiji, Kosovu, Hrvatskoj, cijeloj bivšoj Jugoslaviji i tako. Da li ćete gledati kao nekog političara ili ćete gledati kao ovo što je jesen? Sljedeća reakcija posle par minuta je bila, pa dobro, verovatno on nije sve napisao, jer i to se događa, da se razumemo, naročito u ratnom izveštavanju, bez obzira koliko hoćete da budete tačni, da opišete sve, uvek postoje situacija u kojoj nekog hoćete da zaštitite. Da li ćeš biti optužen kao izdajnik, strani plaćenik, neko ko je digao ruku na Slobu Miloševića, nekog, to uopće nije bilo dilema. Ako nešto možemo da kažemo Dejanu, to je da on nikad ne razmišlja o tome šta će neko drugi da kaže ili učini ili misli. On prosto je radio, ne mogu da se naviknem i dalje da pričam u prošlom vremenu, on je prosto uvek radio ono što je mislio da treba da se radi. Dakle, mi smo znali šta će se, da će biti tih reakcija, ali ni u jednom trenutku od toga nismo bježali. I nije samo da je on od novinara vremena svjedočio Jovan Dulović. Njih dvojica su svjedočila u nekome razmaku od 7 dana ili tako, ili možda čak i manje. I mi smo to stavili na naslovnu stranu. Užasno naivno, ali svi smo na početku verovali da će taj Haški tribunal doneti možda ne kao Nirnberški procesi, ali da će makar ako ništa drugo nas, a ti znaš koliko ja mrzim da koristim tu reč, suočiti sa onim što se dogodilo. Dve bombe zalepljene traku su bile postavljene ovde. Pretpostavljam da ovaj ko je to uradio nije mogao da ih ubaci kroz prozore. Su prozori bili zatvoreni, a roletne su bile skoro, ne sasvim, ali skoro spuštene. Pa se vjerojatno bojao da bi moglo da mu se odbije i da mu se vrati. Zato ih, umjesto da ih ubaci, ostavio ovde. Ali to je napravilo toliku štetu, ne samo stanu na izbilo nekoliko cigala iz fasade i oštetilo kola koje su bile parkirane ispred i oštetilo čak i fasadu zgrade preko puta. Kako da kažem, njegov najvažniji tekst je svakako kom je stavio bombe na prozor. U tom tekstu ti jasno vidiš i taj mrak 90-ih, jasno vidiš i rizik novinarske profesije koja se vuče od 90-ih pa do 2007. kad se njemu to dogodilo. I ti jasno vidiš aktere koji su, kako on sumnja, jer ne može da tvrdi, jer istraga nije pokazala ko je naručio da se njemu bace bombe na prozor, ti akteri i dan danas su na vlasti ili su blizu vlasti. Sada je vreme da pređem na ono o čemu sam do sad, u interesu istrage, ćutao. Naime, još prošle godine sam iz Haškog suda bio upozoren da je lider radikala Vojislav Šešelj sastavio nekakav spisak potencijalnih svedoka koje bi trebalo eliminisati ili zastrašiti, te da sam se na tom spisku našao i ja. Spisak je poslao u Beograd po svojoj supruzi Jadranki, pa joj je nakon što je to otkriveno jedno vreme bilo zabranjeno da posećuje muža. Razlog zbog kog sam se našao na spisku jeste moje svedočenje protiv Slobodana Miloševića 2002. godine, iz koga je deo koji se odnosi na Šešelja tužilaštvo uvrstilo u dokaze protiv Vojvode. Taj deo će na sudu biti podnesen u pisanoj formi. Dakle, tužilaštvo me ne zove kao svedoka, ali Šešelj ima pravo da traži da me unakrsno ispita, te da se dokaz odbaci ako se ne pojavim na sudu ili ako mi se, ne daj Bože, nešto desi. Inače, Šešelj je pre nekoliko meseci na statusnoj konferenciji tražio od suda da iz dokaznog postupka izbaci 3 pisana iskaza, čiji su autori u međuvremenu preminuli. Za malo da ja budem četvrti. Mi u vremenu nismo nikad volili te pošalice, čak ni interno, izdajnici ili strani plaćenici. Nismo to volili, mi smo se smatrali da smo profesionalci, da smo patriote i baš zbog toga što ne izdajemo profesiju, ne izdajemo ni sopstveni narod. Milošević je od samog starta bio užasno represivan i cela ta atmosfera pred rat i na samom početku rata je ukazivala upravo na to da se društvo deli na patriote i na izdajnike. Ja sebe smatram patriotom.
ali sam bila označavana kao izdajnik. Ja sam najčešće bila strani plaćenik. Retko sam bila izdajnik jer ono što sam ja radila je retko stizalo do ovde, sem intervjua sa Slobodanom Miloševićem gde je dobio nadimak Kasapin sa Balkana. To sa Kasapinom sa Balkana uopšte naravno nije nastalo od nas koji smo razgovarali sa njim, nego su to u Njujorku urednici Time-a smislili da bi to bio sjajan naslov i tako je sve otišlo dođevola. Ali drugi susret sa Miloševićem, 95. u junu, Time je poslao sve najvažnije urednike, novinare i tako dalje. Ja sam opet bila samo najobičnija prevodilačka glava, ali taj put sa Miloševićem sam provela recimo nekih 30-ak minuta i tad sam shvatila koliko je on bio opasan čovjek. Jer ja samo pričam o tome kako sam imala baš tu generacijsku, jel te, dilemu. Sad idem kod čoveka koji je uništio ne samo moj život, nego ne, što nemam dovoljno hrabrosti da uzmem jednu kašikaru i da se tamo raznesem i da završim posao za sve. Ljudi moju godinu i mlađi od mene nekako imaju sve te stavove nacionalističke zato što tu nedostaje razumevanje. Čini mi se da je to nekako jedno pitanje koje nije rešeno u delu ove generacije, u generaciji mojih roditelja, ta generacija nekako međusobno o tome nije porazgovarala. Mislim, generacija mojih roditelja kriva ni za što ja vidim negde, kako vam kažem, i na svojim roditeljima i na vršnjacima, to jest na njihovim vršnjacima, na roditeljima mojih drugova i drugarica, da se njima život potpuno pretumbo promenio, slomio. Da nismo kao društvo prošli proces gde će ta generacija to iskustvo nekako da integriše i da inkorporira u svoj život danas, nego to nekako stoji između, kao nekakvo međuvreme, između života kojeg sam imala pre toga i života koji vodim danas. To isto kao kad razgovarate sa nekim koji je zbog nečega užasno povređen. Ne znam, prošao je kroz neki raskid. Mislim, ja imam utisak nekad kad pričam s mojim roditeljima, su oni tada prošli kroz raskid nekako sa mnogim privilegijama koje su do tog trenutka imali. Raskidi su bolni, naročito takav jedan, ali treba da dođemo do tačke u kojoj može o tome se razgovara, skroz. To pitanje gde se Evropa završava, gde su evropske istočne granice, sam jednom postavio Timothy Gardner-Nashu, koji je istoričar i čovjek zaista jako stručan, jer se celog života bavio za pitanjima centralne istočne Evrope, pa i našim prostorima malo. I on je prvo rekao, nisam lud da odgovorim na to pitanje. A onda se malo sabrao, pa je rekao, Evropa na istoku ne prestaje, ona polako bledi.